Niko. Tu je. Šta? Tu je stavio na kuću. Dva su stala. Još jedan leti. Vrata su ti zatvoreni. Ajde, unutra dođi. Ajde, odi govori, jel si unutra? Tu je bre, eto ga. Eto ga iznad kuće. Puštaj ga, vrtaj. Evo ga, evo ga. Ovdje je stao na kuću. Tu na kuću je stao. To baš preko. Nešto se nije nadiglo. Kao i ne možeš poneti. Nešto su mu se, creva su mu se usukala nešto. Otvara šipovku. A? Šipovku otvara. Da dođe ovaj vani. To je taj crni što bežu govori. Aha. Stao mu je prežio. Stao mu je prežio.